gore, mahu ve nevidim sa lijep put nabaca, onda stigne do zalaska sunca, pripremim sve za noćenje na drvenu platformu. Lagali s ove strane. Izmahujem, što će? Sad će ja to lijepo sve tu da naslaže. To će bi ljudi top, top za noći. Evo će kako lijepo nam je čin. Uf, top. Sad će lagano to da počne da slaže. Ovaj. Uglavnom birao sam samo čistu mahovinu što bi se jako površine. Ovaj, najčistije što sam mogao da nađem. Ovaj. Tako da. Se potrudim da slažem. Ovaj. To je da bude nekano za spavanje. Tako se da slažem pa ćemo ovaj napraviti ponovno video snimati.